Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Kao što sam i najavio, kad smo otvarali naš podcast, da će vam gosti biti ugostiteljski radnici, vlasnici klubova, restorana i to. Evo, imam čast i privilegiju i priliku da prvi put ugostim vlasnika trenutno jednog noćnog kluba, jedne kafane, i koji je već dugo godina tu u vlasništvu beogradskih klubova. I da vidimo kako to izgleda sa druge strane, ljudi koji sarađuju s muzičarima, kako su oni prolazili u životu i koliko su imali nekih situacija. S nama večeras Predrag Drezgić, vlasnik gradske kafane. Dobroveče, Peđa, si dobro. Dobroveče, evo super, kako si ti? Evo, nije loše, drago mi je da imam priliku da te ugostim, da si evo prvi put kod mene. I ovo tebi neka prva emisija ili nije prva emisija? Tebri, u svijem misiji, ja više neko, Dragan Nikolić i Milana Dravić i ovih snimanja su mi ovako slika. Kaži mi, evo, ljudi znaju, normalno znaju svi manje više, ceo Beograd zna za gradsku kafanu, verujem da se zna i širom Srbije. To je trenutno tvoje zaposlenje, a za druge ljude neupućene u tvoj rad, ti si od 2003. u ovom... Vesta, da. To je vrsta klabinga, ali tako? Ja, što je 20 godina, da. 2003. kao što su pomenuli, ako ste pratili podcast, i Vuksa iz Lexingtona, i Nemanja Staletović, i ostali pevači koji su bili, Peđa je držao klub Extreme u Carevićima. Kafić, da, Kafić. Gde su oni svi manje više počinjali? Jasno, baš tako, da. Uglavnom, tada, to vreme. Kaže mi, Peđa, kako ti dolaziš na ideju da 2003. uopšte dovodiš takvu muziku? To je, znači, ono posle... Prvo, kako da otvorim? Eto, prvo... Kako da otvorim to? Pa u to vreme, kako, ja sam tad bio, pred toga sam bio najbolji gost po klubovima i ono, i nešto sam radio. I u tom trenutku mi se svidila ta ideja sa nekim drugom, kao aj, kao da otvorimo neki kafeć, uvijek, pošto smo dobri gosti, ajde, možda bi dobro to i radili. I taj moj drug otišao u inostranstvo, nije ovo, ja kažem već, aj, kad sam krenuo, ajde sam, i nađem prostor od druga, tu dole u Cara Dušana Dorčevu. I gledao sam koliko će mi to izaći, nije mi nešto puno ni izašlo u početku, bio lep prostor, baš Stara Dušana 35, dole lepa bašta, unutra prostor na 100 kvadrata, i ja sam početio prvo kao kafić. Znači nije bila ideja kao da bude... Ne, nikakva muzika, ali kafić, bilo kao da bude klopo, od klope nema vajde, treba se uložiti, ne znam koliko para, kafić. I u jednom trenutku, drugim predložim, aj kao da uveče muzikica neka, i ja kažem, ajte. Počeo mi s nekom muzikicom, nađeo mi bend, jedan bend koji je imao jednu svirku pre toga. Odemo kod njih, dogovorimo s njima, zovem Saleta Šišku, on mi nađe drugi bend. Moram sad kako se zove, to je... Nema veze, nije ni bitno. I taj band što je Petkom radio se zvao Lexington Band. To je Lexington Band, znači to su početci ove više kod tebe. Jeste, da, Lexington Band. I ovaj subotu što je, zaboravio sad, nemoj sad, nije ni bitu uopšte. I to poče petak, subota, mogu ti reći, bez ikakve reklame, bez ičega. Da, tad nemamo ni Facebook, ni Instagram, ne postoji. Ma nema, ne postoji, da. Mogu ti reći, počelo da ubija to, do 10, do 5 ujutru, neće niko da izađe po stolovima, stolicama, i to počelo da radi. Ozbiljno, počeli ljudi dolaze sa svih strani, iako to nije neki veliki prostor, stoje nešto kvadratu, ostane 150 ljudi. Ali su dolaze uglavnom te ekipe, te koje sam ja, na moje druga društvo, i odjednom počinu dolaze ljudi sa svih strana, Batajnice, Zemlje, ono naš. Da, prošlo se to. Mate, šta sad raditi, da vas raditi četvrta, ali nema veze, nebitno. I prvu godinu dana radi Lexington, ono se, i počeli Lexington. Znaš, da ubija, i dođe mi Boki i kaže, slušaj ovako, Đape, super sve to, lepo, ali mi imamo veće ambicije. Pa, okej, nije problem nikakav. Ako imate veće ambicije, imaju za klubove, zovu ih za klubove da rade ovo, ja kažem, nije problem. To je 2003. godina, koliko klubova i postoji klubova? Nije, da, nisam 2003. počelo, to već, to je bilo 2004. ili 2005. Nisam prvu sezonu, drugu sezonu. Aha, da već sam učinio. 2004. ili 2005. da. I oni su otišli negdje dalje da radi u Nušiću neki klub, ali baš klub gdje stane 345, već su bili ozbiljniji. I u tom trenutku meni drugi kaže, pa ajde, imam ja zamjenu za njih. Moja drugarica radi tu u nekom klubu, peva njen drug iz odelenja škole, neki Žile, hrvamo, zamjenim ovo, ja kažem, vaš je.
Dovede on tu tog dečka što kaže sportski da žele hram i tu devojku, se dogovorimo, ona mi radi kao promoter to veče, petak, to kasnije će mi biti to buduća žena. Koja bi dovela Žileta. To je sve čovječe uvezano. Čovječe, ne viš ti što, to je haos. I brate, Žile počeo petog, to bistvo isto, Žile isto. Znači ono stvarno, ne. I onda su tu dolazili... Ej, samo da izvidiš što te prekinuo pomena, pa znači Žile od 2005. godine, recimo. 2005. Ali, evo, danas je 2024. 19 da, godina da, ti se rađaš. Da, 19 Žile, da. I nikad ga nisi zaboravio i nikad nije bio dan da, da ne bude za Žileta, svaka čast. Ne, uvek u Žileta guramo za sve. Staletovića, Žileta, ko nemaš koga, Staletović i Žileta gure. Znači, nema šta, tako da... Svaka čast, to je jako čudno u današnje vreme da 19 godina postoji, to je već i prijateljstvo, to kako? Više nije samo ne, za... Ne, mi se ne družimo privatno. Da, dobro. Da, ali super ovako, još kad bi se družili, pa da možda se venčamo onda, jer da prvo da imamo, onda imamo... pa najbolje, evo još da... Pa kad bi se družili... Ne, nego, šta se da ti kažem? Zato što je Žile ispuštao hiljadu puta za neke stvari kao i Staletović i zašto da ne, mislim, da ne kažem bukvalno smislu, ljudi bi trebalo da plaćaju nama, da bi ovo, a Žile jedini taj Staletović koji imaju taj, tu mogućnost i prostor da, da pevaju tu kad god hoće. Dobro, i na kraju kreva i od, manje više od svih anonimnih izvođača, ti si ostao s tim da radiš sa Životom Staletovićem. Samo sa njim, da. Ne, niko, da. Se ne dešavaju. Da, da. U kafani, na splavu, samo sa njim. Ni sa kim više. Od tih anonimnih... oni su najviše ispoštovali nas i onda, kad su oni nas ispoštovali, ajde, ispoštovali mi njih. Ajde, da se vratimo, znači kreće i petak sa Životom, to je... Petak sa Životom počinje i tu Rusva i počinje dolaziti tu sa svih strana, počinje dolaziti svi pevači, počeli su dolaziti i ovi grandovi, tada je dolazio i Bane Mujičić i Milan Ćelenić, tu dolazio bila, da li bila sa Bane, tu je Stevan Đelković, tad sam i tu sve i upoznao i te grande da, pevače. Da, znači ti si ovim streamom upoznao gro pevača. Gro pevača. Znači, tu je vjerovatno i Jay bio pokojni u tom, to Jay je Jay imao svoje posebno večer sreda. On je došao kod mene i kaže, Đape, ja mogu ja od tebe sredu uveče od 10 sati da izlimim, kafić, zaključamo se, pevaju Žile i Rule, i od 10 do 4-5 ujutru, koliko potroši, toliko ti plati. Dovodim ja samo svoje goste, ne može niko duđe osim mojih. Pa, brade, ti sam kako sad nisi planirao da radiš, tako da ti to... Ma ne, nego to, što, to ja bi zaključio 11, gde ćeš, a prvo i ja tu ostavim društvo zezanje i plus lova. Jay, sve je bio najveći Jack Šmekelj, pa... I tako i bude. Ono, 10 pozove svoje goste, to su gosti preozbiljni od Štimca, Šunke, svoje Zagreba, Danijela Vranić, ma bre, nema koji mi odavde, sve, mislim, ono, s kim se on sve družio. Rule i Žile pevaju, zezanje, oni okiti ih, 4-5 glava, 600-700 evra za večer, plus im da gažu meni. A znaš, da, on radi po 3-4 večer, nedelju uzimo 20.000, da, sve, razumeš, on je to hteo za svoj gušt, to da odradi. I tako da sam imao i ono i subota, petak, sreda, petak, subota. Imao sam svirku. U kom trenutku dolazi Staletović, da sećaš toga? Uff. Staletović je bio Petar Leković Niško. Da, ne znaš, dalje je došao. Uf, ne mogu da setim. Ne, ja mislim da je on kad sam hipnotik. Aha, on je već znači tek tad. Da, on je možda i došao tu, pred kraj, znaš, on je s Petrom Mitićem, da li Petar Mitić počeo, pa on je kao kum, dolazio, ali ne mogu setim. Tačno koje kaži godine. Kaži mi, koje godine si ti... Nije mi simpatično bio podrešio. Ovo da se zabeleži. Koje godine ti, znači, odlučuješ, ili ti tu, Xtreme, ili se dešava nešto da mora da se taj kafić zatvori, ili ti misliš da ti treba nešto veće? Bravo, evo ovako sad. Počeli tu, znači, počeli da dolaze baš ceo milijardu ljudi, već mi treba i obezbeđenje, i frke, i ovo. I u jednom trenutku, znači, ta moja bivša žena, već sam u braku, još smo znaju, njen drugar je radio, uzeo, iznajmio je Taš. Taš klub od dvoje skice i kaže, zvao me ovaj drugar kao da li bi prihvatila da radim opet kao promoter, dovoljno ljudi, gde je Taš, ono, kaže, pa idemo zajedno.
lakše im bilo ovo da provede, nisam više mogao tamo, mnogo mali prostor, a da, dođe 500 ljudi, tenzija. Da, tenzija mi je već počela, znaš, da sam imao isti broj ljudi, povećan broj ljudi, ne mogu da primim sve, da ne mogu sve da ispoštujem. Ja kažem, ajde, odemo se dogovorimo s njima. Odemo mi, da se vidim, to je Gogic, isto koji je već bio dugo u klubingu, radio Acapulco, Gogic, Četa su iznajmili dvoje skice, to. Popričamo mi s njima i da, mi uđemo neki procenat s njima i dogovaramo se sve. I tu ja ulazim u taj neki malo veći. Ja se tad zvao Taš klub, još nisi... Da se zvao još Taš klub, da se zvao Taš klub, da. To je bilo 2008. godine. Ulazimo mi s njima tu priču, tu upoznajem i Gogica i Cetu i tad upoznajem taj malo neki malo veći... Sad već ulaziš u clubbing ozbiljno. Pa već ozbiljno, da, malo. Sad to je već prostor 400-500, 300-400 ljudi. Ja, ti znaš da, koliko je hipnotik primao ljudi? Pa 400 ljudi, znam da, odlično koliko je primao. 300-400 ljudi, sigurno u tom trenutku. 400, možda i 500, sad ne mogu sjetiti, ali otprilike tako negdje. Kad menja ti ime u hipnotiku, koje ga sjećaš toga? Pa ja se menja kad sam ga ja uzao sam. Kad sam postao ja sam, jedini vas je kad su u Četa i Gogec izašli. Kad ulaziš u Taš klub, je li on tad i dalje bio Taš klub, ranije bio samo haos? Jeste, Taš klub, i ja mu menjam ime i preuređujem ga unutrašnji prostor, rušim gore ovaj sprat i sve što pravi totalno drugačiji oblik unutrašnjeg dela. I ostajem sam, pošto nešto nismo mogli da se sporazumemo. Sa Gogicom i Četom, Voja mi tražio pare neke, nije ni bitno šta kako, nismo mogli tu sve oko love, nisu mogli oni da isplati i ja sam dogovorio s Vojom, da uzmem ja. To je bilo love i... Radio je dobro. Znači, kreće hipnotik, tu da. Sad već krećeš ti sad, znači tu je ozbiljan clubbing. Sam. I znači tu da uputimo i ove mlađe generacije, to znači tu još ne postoje promoteri, znači ne postoji... Pa nisu postali promoteri. Postali znači... samo ovi koji su radili kao te neke studentske žurke ili tako nešto i postoje su ljudi koji su radili primjer kod Kizu Time Out, poput Kalabe koji je bio promoter i ovaj... Pozdrav Kalabu. Šta se pozdragao, znaš, jedno tamo su bili, Mystic dok je radio, isto nije bilo tih promotera, nije bilo, bili su ti kao neki suvlaci, nešto, ali nešao se, nije tad bilo promotera. Ti sad ulaziš u ozbiljan klub gde više, znaš, ono, sad već mora se misli drugačija logistika i oko muzike i oko svega, mora da bude tu i neka zvezda i nešto. Ma mora se, ako tela ima para glavom, bez obzira. Sjećaš ko ti je svirao to otvaranje? Pazi, ako im veruješ, mislim da je pevao Steva Đelković i Milica Todorić, Milica je pobedila. To je bio pravi zvezda. Njih dvoje sa 16 godina bili, možda zamisliš kako je država. Znači, smeh utresa olimpijada, brate. Znači, po 12 kila jedu i druga, ali veze, bili simpatični. Pevao mi Kemal Monteno, brate. Kemal Monteno radi? Kemal Monteno mi pevao Utašu. Evo, ako je možda i veruš. Ja ovo nisam znao je podatak ovo. Kemal Monteno, nema ko nije pevao ovako. Kemal Monteno, Jadranka Baraktarević, tada. Koje od tih tako kao nekih imena na tebe ostavio onak utisak jak da kažeš ono... Pazi, to kažem ti za prvu godinu, prvu sezonu dok se ja nisam uklopio. A posle već drugu i treću sezonu su pevali ozbiljni pevači. Kako misliš, u tom... Tako je, posle kad si krenuo i to... Pa već sledeće sezone... To je bilo 2008, 2009, 2010. 2010. ja provaljujem već sve kako radi to. Počinjem da sarađujem sa Markom, sa Filipom, razumeš, uzimam te ljude neke koji su ozbiljni, saznajem kako se to radi, razumeš? Da, kako funkcioniše. Da, ne mogu, mislim, ja mogu da napunim jedan dan, ne mogu napuniti tri dana. Tako je. E, sad treba ti da imaš i neke ozbilje. To je Mystic radio pored mene, bijeli su, razumeš, imao F6 ili... Ja se dogovorim, tu nađem te momke koji da rade sa mnom, sve koji su danas moji partneri. Upoznajem tu ljude i razmišljam koji... Nedeljno mi je bio taj R&B koji je donosio sam po sebi i dosta loja. Razmišljam koga da stajem, da li da radim, da odredim sreda, tad Mystic bio razbio. I ja sam bio dobar tad sa Manitom i sve. Nešto se posvađali, zbog Adila, ne znam s kim, ne znam gde je radio.
zove meni mane, hoćeš ti dam Adela. Gde neće mi daš Adela, mi se kaže, toliko i toliko. Ja kažem, važi, radit će sredom, s kim sad da ga uklopim? To je bila i Marina Tadić, rekao, Marina, lepa devojka, dobro peva, aj njih dvoje da uklopim. To je ono. Stavim ih sredom, da radim. Petak, šta ću, kako? Ajde, dobar sam sa Bokim svojim, ajde ih pita za petak. Lexington. Ali tu bio i Tropico. Zove mi ovoga... Saleta. Da. Duleta, zovem Duleta Tropika. I dogovorim, a kao pa ne možemo stavljati, rekao, ajde, jedan petak da radi Lexington i jedan Tropico. Subota, ko će? Hajde Staletovića, stavi mi i nešto, znaš, i tad počinje Staletović da radi koje, a nedeljom R&B. Počinje sezona, Adil izbacuje album Sinovi tuge. Lexington izbacuje album Kako je, tako je. Tropico izbacuje album... Za ovaj tvoj. Znači. Za ovaj tvoj. Ili da li je za ovaj tvoj... Ili je možda Bojim se, album pre toga, bojim se album. Čovječe, sva tri album. Ti ne, znači, to... Iz tog trenutka to gori sve. Znači, to se vrti svuda. Tek počne sezona oktobar. Čekaj, to je sreda ubijala, nema greška. Ma ne, bac. Znaš koji dolazi pakao. Pa po jednog dana unapred sve. Za Lexington i Tropico po 500 metara ispred da ljudi čekali. Najjače otvaranje peva Tropico. Promenili smo sve ozvučenje ovo. Boki DJ, naravno. Ja veliki pozdrav. Boki DJ. Inače, da isključamo, da zečemo DJ Boki. Oni pre toga sve se naštilo i pre što je otišao, ovaj taj što je stimulao sve, isključi, ne znam, neki uređaj isključi tu. I ode. I Boki dođe i ovi krenu da pevaju, nema tona. A otvaranje, puno. Otvaranje, milijarde ljudi, nema tona. I Boki ne zna, jer je nov aparat. Ne može da upali, ovi šest puta stare opušta, on može pusti njegovu muziku, pustao se ovo dok ne provali, čačkamo sve, ovaj se ne javlja, taj ludak, Tropico na suvo, zezaju se, prdaju muziku, a ljudi neće niko da izađe, tera kida sve. Prošlo sat vremena, ne može Boki da upali, Tropico se izbire, ništa, ljudi ostali do 3 sata, Boki pušta muziku. Znači nisu ni svirali to već? Ma ne bre, čoveče bre. Moguće bre. Bilo dvugmedice neku kao ovde laptopu, nešto tu, i da bi se čuvao muzika. Da bi se čuvao, da bi bilo to. Sve si ben to. Strašno. Ajde, nema veze to. Dolaz sutra i počinjem da sledeće srede. Ajde, Lexington. To ne može da što... Gorelo je te godine. Super, sve mogu se od prve da radim šta god hoću, kogu god da stavim, ali naš ono baš je stvarno pilo. I tad sam ono... I upoznao dosta ljudi, Savato, i sve te promo stolove, sam ja to prvi pravio, promo vodke, sve to se već mislili oko mene, radili Filipa Mijotović, onaj maneke što bi bilo sa Stavljom, Alejandrović, Davidović, ojan, sve manekeni. Dobro, to su i ljudi i dan danas koji te poštili. Da, ali, da i... naravno, bili se uvezano sa onom Milicom Jelić, maneken, sa misicama sve. Znači, oni, samo su oni mogli da dođu i da sede tako, za njih je uvek bilo mesto. Da li bilo milijardu ljudi, oni su... Hoćemo da objasnimo ljudima šta znači promo 100. Znači, to mora da... Evo, znači, znaš kako je to nastalo? Znači, to je nastalo tako što je meni došao jedan čovjek iz Švajcarske da promoši neku votku, da ubaci ovde neka votka, zaboravio sam ja kako se zove. Znači, nije prošla. Znali mi ne, nije prošla. Ali je dao mi matematiku dobru. Znači, da mu ja prodam tu votku, koja je išla nenormalno, ali stvarno dobra votka, nije krš neki. I ovaj da mi onda pare, ja nisam i znao za sponzorstva, znači ta u to vreme bilo, ali ne tako kao sad. I on mi napravio dobru matematiku, ja sam razmišljao, aha, brate, znači kako to, znači ako budu to i troše, trebaju žena ovo. I ja nađem Filipa i Alena preko nekih drugara, razmišljam, pa da bi ovi trošili, trebaju i žene, ali tako? Tako je. Ja dogovorim se s njima, šta, kako, Filipo, ja tad je bio u vezi sa tom Milicom Jelić koja je bila mislica Mis Srbije. I on kaže, ba imam ja da odim, on ima neki jedan da odim, kažem, baš, imaš za sebe, jel hoćeš, on iz Pančeva, ima svako veče, kogod da peva, imaš se pare, blizu muzike, dovedi. I on dođe sam, dovede 5-6 tih Milice ili dovede maneken. Ali znači izgledaju top. Ma ne, nema ko se direktno sad, to je sad. Keva možemo da dođe bez problema, razumiješ da.
I ja meni, da bi ja što više izbacio tih votki, ja dajem njima da piju. Razumeš? Krka je to, Roka je, evo te promo, Roka je sad, ovaj ko je teo Smirnov, ko je teo ove druge, oni su kod konobarišta. Ovo su imali, čak su im dao i plastiče litarske, da sipaju kao da mešaju. Boli bilo, tako da, ovaj, i tako da, tako da su tad nastali te promo stolovi, da bi mi trčali, dovodi isto jedno vreme, tako su nastali ti promo stolovi, ali nisu bile promo devojke, nego to su bile manekinke, nema, nisu mogli sedno, neki je tu lokalne, jasno. Da, lokalne, razumeš, znači mogli su sa mnom ili s nekim drugim, ali da budu to... Koliko ti posle postaje stresno sve to, ti sad tu imaš i pevače, ali ti se dešavalo nekad u hipnotiku, evo sad držimo se još hipnotika, ali ti se dešavalo nekad da pevač otkaže u dva dana, da bude neka situacija, ne. To nisi imao problema. Nije tad, nije bilo tad, pa pazi, nije tad bilo mnogo konkurencije, tad je, nije bilo ošte puno konkurencije da bi radilo na 66 mesta, znaš. Nije to bilo kao danas? Ne, nije. Mogu jedan Boki da pokvari nešto pa da ne može se raditi. Inače sve ostalo je bilo okej. Okay. Jel si imao tu ono malo, tu si već upozoveš i pevače i krećeš i to i onda se dešava, hipnotik koji je radio odlično, dešava se rušenje Tašmajdanova, tako? Jeste, završava se sezona vrhunski. Ja se dogovorim i dalje sledeću sezonu da nastavljamo isto sve to, znači samo od sebe bi radio. Ja u tom trenutku različno pre što se završila sezona, onda uzim splav, da radim leto. Uzimam splav, tamo, zaboraviš kako se zvao, i od njega, od Jakše, kako se zvao, zaboraviš se. I pravim kartu. Kako se zove? Karta. Zovem sad opet Marka Vrikovića da uđem, da ne bude više promotora, da mu dam da bude, da ne bi otišao, da bude suvlasnik, da bude sa mnom suvlasnik, jer već počeli su svi da mi otimaju ljudi, razumeš? Ja moram da im dajem procente, jer ja sam bio jedini tu kao vlasnik. Ako im ne da procent, otiće na drugo mesto, daće drugi, jer su videli kako rade. I uzimamo mi taj splav, renoviramo, sređujemo taj splav, 10 godina niko nije mogao da... Sređeš koji je to bio splav pre kartela, kako se zvao, nemaš pojma. Ja sređam prvog kartela, svirao sam ja i tamo. Kako se zvao, znači... To je staro sajmište. Znači, to je staro sajmište. Ma nebitno, nikako se zvao. Da, ma niko nije mogao. Deset, uzimali su pre toga i ovi Blade Watcha i ovi cijela ta ekipa iz teatra, nisu mogli, niko nije mogao da ga razradi. Ja i Marko uzmemo, slično napravimo, kao evo samo što sredom smo stavili da radi da li Marina Visković ili tako neko, ne mogu setiti sad, ali nije bio Adil, pošto je morao da ide preko leta tamo malo, a ovo sve ostalo je bilo slično uglavnom. I bijelo, stalo je 500-600, znači i najlepši splav, to je sad kafana vodi. Kartel se otvorio tad, znači još je hipnotik radio. To je zajedno. Jeste, zatvara se tad 2011. Otvaramo tad splav. Ekstra, radio dogovorio s Duzimom na 3-4 godine, završava se splav. To je znači danska fana na vodi, taj ovaj. Jeste, da, to je. I za mene je to najlepši splav koji, gde sam radio. Jesu kartel je bio taj prvi... Otvorao se gore, da, krov, sve super. Završava se sezona na... Kad ti saznaješ da se ruši Tašmajdanova? Kad se završava sezona na splav, oko dva dana, meni 30. septembra, zove me tamo direktor Taša da za dva dana mora da iseli sve stvari. Ja sve dogovorio. Ti nisi ni očekivao ništa. No, kak' je očekivao, čoveče, ja zovem Duleta, zovem ovaj Dulet, kazujem Tropiku, to je ko savjet u Šiški, dozmeš... Šta sad? Legenda, moj drug Sava Šiški reče. Ovaj, šta ću, brate, šta radim sa ljudima osobima, šta radim s muzičarima, šta radim... Finansijski prostor, ali koji prostor sada nađe? Nema nigde, ja, Jurca i sve živo. Zove ono, čak i kuma zvao za njemu espresso, dim, limon, nešto, sve. U jednom trenutku, ne znam, neko mi reče, nikad gore, jedan od najgorih osjećaja koje sam imao je tad, kad su mi to rekli i...
Ti radiš tu već koliko, 3, 4, 5 sezona? 3, 4, da, 4 časa. Koje rade ozbiljno i odjedan put kao preko noći više to ne preko postoji. Preko noći ne postoji, za 2-3 dana dobili su rešenje da moraju napraviti tu prolaz i da renoviraju. Mislim, ja sam, to je neko i nagovestio, ali nisu mi rekli, nisu mi oni znali kada će, ovo samo dobio rešenje. Nego nisam tražio ad hoc varijantu, sam ja tražio ad hoc varijantu pa mi je bilo lakše. I neko mi reče, pa što ne viš tamo Bombo? Ona Bombo već prestao radi 4-5 godina, razumeš? Bombo je Džeo klub, jel' tako? Džeo klub, da, to nije radio već pre toga 4-5 godina, razumeš, ko znao kako stanju, ali nema šta drugo, nisam u tom trenutku ništa nisam ograđao. Ja kažem, odem do Džekija tamo, može, sve super, uđem ja unutra, vidim, nemam drugo vremena, moram, zbog ljudi, zbog osoblja, zbog svega, ostavit ću ih na ulici. Ja uzmem to i na brzinski 4-5 dana, šta je moglo da se renovira, sredi. Mislim, on već imao, ne se prve. On inako je mrakčina tamo doleko. Da, jeste. Sve nešto se renoviralo, skrpilo se i ajte, počne. Ali ne, možda nije to isto kao i tamo, znaš. Počeo da radi troju dula, ali nije ista posjećenost kao vam, moraš... Pa da, nije klub izgledao prvo isto kao... Da, nije, Matija, nema veze s ovim, znaš, to je to drugačije. I nekako sam izgurao tu, počeli smo rad, napravio sam ja i tu program, onda je Tropico od tog albuma počeo već, znaš, da kida, ni više ni cenu odgovarali, nisam mogu ja da ga naplatim. Pa smo mi počeli da radimo kod tebe. Super, super, da. Pa zato sam i puko bio. Šalim se, gdje sam puko. To želim da napomenem ljudima. Znači, mi krećemo, to je naša prva klubska sezona, inače da smo mi svirali u nekim klubovima zimskim. I to radili smo u Molokini petkom, kod tebe smo radili četvrtkom. Mi nismo bili bend koji ima pevačicu stalno i onda je Peđa dovodio uvek pevačice. Ti si nama tu doveo, celu sezonu je s nama radila Milica Pavlović. Ne, nije celu sezonu, pogrešio si. Dok nije došla do finala. Ne. Dve večeri radila sam. Jel dve, ali tako? Dve. Služi ovako, znaš kako sam? Kako ti dolaziš do Milice Pavlović u tom trenutku? E, služi sam. Ništa. Služi, ma ništa, nema ni džemper, onaj bakim i ose. Ja slabo gledam te zvezde grane, ali pre ovo što Keva je gledala, znaš i sad uveče kad spremam, prođem, ono pored tebe i vidim jednu malu peva, skače po bini, razbija, ja gledam, brade, ko je ovo, kaže, pa je mala, kao simpatična slatka, ja gledam, ona ubija, brate, kako skače, sav nastup, sve ono super. Sljedeći put opet, kad sam izlazio iz kuće, kao nešto, eto, nešto se namestilo, opet ona. Ja vidim da to nije loša majke. I razmišljam ja, a što ja ne bi da vidim da zovem Žiku, pa da ga pitam za nju. Ja zovem Žiku, Žiku, gde se rekao, jel mogu dođe do tebe do grada? Može. Dođe, ja rekao, treba mi pevačice nešto da mi pomogneš. Kaže, aj dođe. Ja dođem i Žika kaže, ima ti ponudim to i to. Rekao, ne, neću, tu hoću. Onu malo. Znači pričamo o sezoni koja se Zvezdi Grada dešava. Znači, dešava se. Znači, ne, to se dešava, oni peva još, ona još nije ni u drugi krug, treći krug ušla. A ni počeo, tek je počeo. Imala prve val nastupa Zvezde Grada. A nikad nije pevala na bini. A nikad nije imala nastup u klubu na bini. To znam, to da, znam. Nikad. Ja kažem, neću, hoću on. Ma nemoj tu, kažeš, šta ona te nema pojma, tek počeo. Ma ja gledam, Žiko, ajde, uzet ću jednu zbog tebe, onu iz Obrenovca, crnom, visoku. Katarina Didanović. Katarina Didanović. I daj mi, ja kažem, Katarina Didanović znam i od pre toga, ranije može i hoću ovu. Ma nemoj, ja kažem, hoći ti meni daš ili nećeš, daj ti meni nju, šta tebe briga. Da li ona zna ili ne zna, daj mi znam. Kaže, evo ti. Koliko para? Ne trebaš ništa, samo neka rade, znaš, da imaju iskustvo. Ja kažem, dobro, ja ću njih da častim, neka dođe, kaže, ma ne drži, samo neka rade. Ma neka sam drži. I tako se mi dogovorimo. Dođe, ovo kaže, ti si radio, koliko si, jednu ili dve s njima? Ja sam radio sve što je bilo, ja mislim da ne, ni u glavi da je bilo više. Ne, nije sigurno. Ne, sad ću ti objasniti. Prvo je radio Miša Laguna, pa ti. 100%. Prvo sjećam se, prvo je radio Miša Laguna. Ja sam sigurno više od jednu radio sam. Dve, slušaj da ti kažem. Miša Laguna radio prvu. Sjećam se baš kada je došla sa Mišom i pričala. Ona kaže, jao, pa ja nisam nikad. Samo ti, Miša, svira ti. Samo pa ja, ona je isto kao sad
Isto je tako, radili i to već. Miša nije mogao sledeće rado, pošto Šiška i Igor delali, rade ovo, i onda ste vi došli, radili dve večeri, još tri večeri. Četvrto, kad sam zvao, rekao mi je Žika, brate, ja znam šta je ovo, ja imam 20 nastupa za redno sazvanju. Nije ni četvrti krug prošlo. Tako je, ti si, ali ja, ti si prvi čovek koji je dao šansu Milici Pavlović. Yes. I ona mene i dana nazove Talija. Kad god je okrenem, gde si Italija, moja Italija, Italija, ona me nazove Italija. I tako je i bilo, vrate. Eto. Dobre, ja sećam, da, jednom nije Milica došla i sećam si kod tad su bile Katarina Grujić, da si dve pevače si dobili yes, Karla, Katarina yes, Grujić i tamo yes, nam je Milutinović došla. Jeste, posle da, jer ovo nije mogla, ovo je već, kroz, posle drugog, trećeg kruga imala 20 nastupa i ovaj, kaže, kaži, kaj nemam pojma, što, kako nju, a ne zove ove druge, razumeš? Eto, to, na primjer, meni je bilo tad, ne znam zašto, zvao sam je, eto i hvala Bogu, uspela neka je super. Jel si samo jednu sezonu radio u Bombu? Da. Samo jednu sezonu? Samo jednu. Više se nije isplatio da se preživi. I šta sam teo da ti pitam, sad ti najbolje znaš, evo mi smo malo mlađi od tebe i evo i ljudi koji sad u klubu nisi manje više. Godinu dve. Ovaj, šta sam teo ti kažem, dešava se ta neka, to je prva ona svetska ekonomska kriza gde yes. se u Srbiji osjeća da klubovi yes. gube, klubovi totalno gube, yes. u trenutku se dešava puca Acapulco, puca Blaywatch, puca yes. Time Out, klubovi yes. koji su bili preozbiljni, puca dobro, Hypnotic, Mystic, znam da Mystic je već, on je nestao kad je održao, ti se držao u Bombu, znači, gubimo sve klubove. Yes. Bukvalno sve klubovi, teatru puca, sve, ne postoje više klubovi i onda dolazi taj period gde se, ti se tražiš, ti si, eto, umeđu vremena si držao kafić dvorišta Svetozara Markovića, nisi znao šta ćeš, nisi znao gde da odeš, šta da radiš. A ja sam morao kroz ovo, što nije donosilo toliko kao što je ovo, onda sam sa drugom otvorio to u dvorištu da bi još neki dnevni varijant, znaš, kogu god sam mogao dati listu da prevlačim gostovamo uveče. Koliko god sam mogao da se snalazim. I šta sad dalje? Da raditi drugu sezonu, besmisleno je. Daj negde bar de neka sigurica da ne izgubim ljudi. Odlazim, ja i Marko se dogovaramo za Vanilu, nešto, znaš, opet mi je lakše dok nešto ne... Jer vamo ne isplatim, mislim, bomba, stvarno, znaš, ono, samo mučenje i šupljeg u prazno. Odlazim mi u Vanilu i ovaj... Ne, ne, Vanilu, bre, kolektiv gore. Kolektiv, aha. Kolektiv gore. Bivši kabaret Rus. Jeste, kabaret Rus, Lazus, Stogora, sve i gore. Sve ono što sam radio u Tašu, tamo isto, znači, stvarno, ono, ubijamo, radimo, ekstra, razvaljujemo i sad meni već u trenutku, ja tražim sve vreme prostor, ne mogu da nađem prostor nikako, znači, baš ono sve šuga za šugom. I u jednom trenutku dolazi moj drugar, što je dolazi kod mene u dvorište, kaže, i moj drug uzao tamo u Skadari, to je prošlo već godinu dana, znači ja godinu dana sam već bio tamo u kolektivu. I klubovi i dalje padaju, da se razumemo, pa, znači da, klubovi su pa, naglom... Da, nema više posetioca ko što je bio, znači ne može se napuniti, mnogo teško napuniti, ma može ti dođe da peva... Pa ne znam, najveći peva džabe ne vreti, mnogo od 2000, teško. Od, bukvalno od 2013. recimo da klubovi nestaju. Ne, 2012. 2012. 2013. Tad se već otvorila Sipa i Nepita, mislim 2012. ili... Da, to, ti sjećaš koja je bila prva kafana? Sipa i Nepita. Sipa i Nepita. Ja mislim da je Sipa i Nepita. Mislim da su oni prvi otvorili i počeli taj fazon, ono, te rakije, jeftinija, piće i sve to. Mislim da su oni. I to je bila razlika, evo da sad ljudi skontaju, to je bila razlika u odnosu klubu, piće i piće u toj kafani je bila razlika. 200 i 500 dinara isto da, piće. Bukvalno, znači, bukvalno 2,5 sigurno. Ma, bukvalno tako. Ali klub je mogao da radi bez jakog pevača, a ovaj je mogao da radi sa kako zove, Marko Milinkoviću. Idi bre. Pa koga su ja sve izmislio, idi bro, piju. Ma, šlager, peo, čuj. Čekaj, koji da preskače. I čekaj sad ovo. I... Kako se nalazi prostor ovdje, mora da... Da dođe mi taj drugar, kaže, ima neki drugar tamo uzeo u Skadarliji prostor koji ima neki... Aj, hoćeš da vidiš? Ja kažem, hoću, zašto da ne? Odem, vidim,
I sad iza velike skandalije, taj, sa strane se ulazi, dolazi brato, memla, vlaga, znači, rupsaga, batevra, ali dobar, toliko mi treba. Znači, može se napravi kaskade, super sve dobar, jeste. Prostor je bio iz jednog, to je bilo bitno. Iz jednog, pa meni uvijek samo da iz jednog i da bude kao pozorište. Brate, sa koliko treba uložiti, šta, kako, šta. Pozovem ja dok sam tad sam držao dvorište, šta da radim sad. I ja... u tom trenutku pozivaš sve tvoje bivši partneri? Ne, nisu partneri, oni su... moji nisu bili partneri, samo Marko je bio partner. Sad da ih ne bi opet uzeo niko od njih, ja razmišljam u dvorištvu, ako... sad ću ja zovem njih četvoricu, da dođu, da im ja dam procente, bolje da budu gazde, nego da rade negde kao volonter, i da ih ja zadržim. Ja sebe uzmem najveći deo, i do... ja ih pozovem u dvorište, dođu oni njih četvorica, Filip, Marko, Kalaba i Vratić, ja žem, da li biste hteli to i to, budete ga treba kakar budu gazda, niko idu tad, nije to, nije im palo da... Ma idi, ne vidim šta i kako, daj se ovo. Ovaj, idemo da imamo prostor. Ja kažem, daj da ulazimo samo što manje, pa ako bude super, lep, nadogradit ćemo to. Nije što su oni rekli kad su videli prostor? Ili su bili i oni... Ma, tebra njih, samo budu gazda, što ljubi, boli, džok. Koga prostor zavio. Uložimo mi 17.000 evra. Za negli i po dana, da tako ću, vratimo se danas i po čekaj, samo dobio sam ljudima. To je kafana Koto tamo peva. Jeste. Čuvena kafana Koto tamo peva. Jeste. Jeste, Cetinsko. 17.000 eura uložite u sve. U sve što? Či peđa, znači 17.000 eura su i stolovi i stolice, ozvučenje, rasveta, sve. Pa ako ti to znači sve, sve. Sad ne znam da smo izmenili nešto od ozvučenja, ali ovo sve ostalo je to, 17.000. Svako je radio, da li je Kalavić, da li od ovog zela, znaš, ti smo nešto, 17.000. Pa šta, dolaze ovo više? Ne možeš više. Pa ne, dobra, možda se stresiš iz gaća, nema više ništa. Ja u Kalabu da mi rađu ću džepu, ništa. E, slušao. Ma idi. Slušao. Brate, nedelju dana, nedelju po dana mi je vratio 17.000 evra. Uloženo. Već se zaradi, čisto. Čisto, bre, čoveče. Pa možda smo bili prava, čisto je bilo. Čekaj, ste očekivali, ma jok to. Pa kakvi očekivali ste? Danas sreda, već na sledeću sredu, puno, znači 5 dana unapred, Marvel pun. Marvel pun 7 dana unapred, ejdi bre, jeba, da vam kaže šta je bro. Čekaj, jako bitno, evo tu je naš saradnik u podcastu, Dušan Vuković, znači ti njega tada upoznaješ te godine? Ne, koga? Duleta. Ne, Dule je došao posle godinu, dve dana kada je svočio. Ja, da, posle par meseca. Kako je sarađivati s njim više od 10 godina? Si zadovoljan ili nisi? Pa, ako ima s njim najbolji odnos, pitaj njega kako je sarađivati sa mnom. Pa, ja znam kako pa sa mnom je najteže, ali on ima najlakši odnos sa mnom. Znamo to. Znači, tu kreće, da, to je bukvalno ekspanzija, ko to tamo peva, to je grom, ludilo. Ne trebaš ništa da radiš, samo izbaciš reklamu, nema pare sa mnom. Pa, to je nenormalno. To se radilo 7 dana. Čak i 8 ponekad. Ja se bukvalno ne sećam, ja sam svirao tamo xy puta. Ja sam, dalje, svirao sam i subotu, i petak, i utorak, i sredu, i sve dane moguće. Jel tu si ti rotirao, svi smo živi, radili pomalo. Sve, da. Nikad nije bilo, da kažeš ono kao... Samo smo loše bendove stavili, da. Samo loše bendove, to je najveći problem. Nikad se nije desilo da bude kao poluprazno. Ma nikad, čovječe, ma nikad. To je nevjerojatno. To je nevjerojatno. Ali da bude po 7 dana napred, sve rezerve su, znači sve, Neša Jovanović peo, vi ste, Biša Laguna, evo, za Žile, da, isto sve. Marmil. Marmil imao svoj hito, imao svoje pesme, on je pisao pesme i dođe treće i peva, a niko ih ne zna. Mislim, muzika je, vidiš da je hit, ali samo reči ne, pošto nije on ne zna, pa to je bilo, idi bre. Čovječe, a ti ne, Marmino, najveći pazar napraviš, jel da? Sjeć, najveći pazar je na Marmino. Dobro, on je radio se u Botu, da se razumije, on je radio najlakši. Pa posle, od nas je pevao još u 6 klubova, 6 dana nedelju radio. Ali kako si dašao Marmino, to mi je interesant. Pa neko mi, isto me tako neko... Neći on drug, pa me drug zove, može, ja kajem, može, brate. Neći, nesća se, ja sam ga baš ubacio, nesća se, neći drug bio... Simpatično, dečko, ovako, store, šta fali, brate, zna gradski lik. Da. Treba ti uvijek tako li gradski lik da znaju, da ovdje na kontu tih drugih ljudi dolazi i drugi gosti. I onda je... I znao je sve reči pesama, da nije znao ne bi ni mogli peo. Špansko. Da špansko je, peo je špansko, portugalsko.
Mislim da se razumio. Veliki pozdrav za Marka. Ma, Marko je dobro, Marko je... Da, veliki pozdrav njega, brat, jedan vrhunski lik, ali stvarno, jedna stvar, da nije znao reći pesama. Ma nije, ali ne znam, nije, pazi, nije ni on bio pevač, on je počeo iz Zezelj, iz Prnjem i tako, šta sad što sam ja njega ubacio, to je moj problem. Ali okej, on je pravio, pa pravio atmosferu, pravio, pa pravio sve. Što ne, nama je, sad što on peva, svi pevaju, sad da li će rekao, ili sutra će biti petak. Ma je, ti ne čuješ. Do duše, ko to tamo peva, je takva publika bila da bukvalno nisi morao. Ma ne, nemaš pojma, svi su u transu. Popio četiri rakije, ne znam, da su u Prištini ili su u Beogradu ili u Zagrebu. I tu je, da se razumemo, i posle to, ajde, krenulo je tako i kao i studentarija i mlađa populacija, međutim, to je otišlo, ima onaj kultni snimak na YouTube-u, to su mi sviramo Peđa Medenica, Bokli, Lexington, to je... Jeste, to je, da, to je, da, u Čošku. Tako je, to jeste, su bili naši svirci. Jeste, da, da, oni su došli, da. Tako je, Peđa jeste. Tek počinjao. Da, ali on je pet tad nije, da. Nije još, da. Bokli je došao kao gost, ono, kod mene su došli. Oni su bili neko, nešto su imali, snimali su nešto i onda su... Koliko godina je radila ko se tamo peva tačno? Od 2012. do 2018. 6-7. I ona nije padala ni jednog trenutka? Ne. Ko se tamo peva je bukvalno... Pazi, a gledaj sad, evo gledaj današnje vreme ili ono vreme kada si prvi održao hipnotik i evo danas. Ko se tamo peva, jedini objekat tu nema parking. Ti nemaš parking, druže, gde će staneš? Pitanje, bio je parking u Cetinskoj, jel' tako? Da, nije, da, nije... I opet ovako. Ali, znaš zašto, i Hipnotik isto, imao je parking, ali, znaš šta je na centar grada? Studenti, masa. Masa ti je najbitnija. Tako je. Da imaš za masa, može tu ti da ne treba mu, pa ne treba mu taksi, ne treba, može dođe... Treba... Jel' si ti preko to tamo peva, si mislio, brate, da će klabi ono totalno tići, da nećeš nikada više da ulaziš u noćni život, ono, kad si otvorio dvorište i sve to, si mislio da će da bude nezgodno? Ne, to... ja sam i preuzeo otvorio, ja sam svaku noć bio po gradu, tako da to je moj život, ja to je to, nažalost, opet, mislim, nažalost, ja to volim, neko to ne voli, ali nisam mislio da ću kao, sad stanem ili ne, to volim, dobro sam zarađivo, super, što bi stalo? U kom trenutku se otvara gradska kafana, se otvara negde? A godinu dana posle, 2013. ili tako da ću, 2013. Znači vi paralelno... 2013. ili 2014. Vi paralelno držite dve kafane. Tako se dešava, aj kad već ide ovo, aj da probamo tamo, da dobra lokacija, dobro sve, jer ko zna, ako negde, Rik, nešto imaš, ja već sam jednom, najevo, ajde da drugi put da imaš ad hoc varijantu i to je to, ajde da probam. I onda nalazim u drugu ekipu, ljudi promotera, da rade tamo. Vi ste isti vlasnici, iste opustnica? Sve je isto, da. Sve je isto, samo što ljudi koji su radili ovamo, u kojoj stano peva, rade tamo. Ovi koji rade promoteri, radit će gradsko, znači da ne mešamo. I onda, to se bukvalno dešava da jedna druga kafana razbijaju kako rade. 54 noći za redno smo nam. 54 noći za redno. Da, 54. To svi padaju. A tamo, ovde stane 300, stajalo ljudi koji tamo peva, ovamo 500. I svaku noć puno. Neverovatno. Neverovatno, to je tad bilo, to je tad bila ekspanzija tih kafana. Jeftinije piće, jeftinije, znaš, ljudi nisu imali i onda si mogu raditi šta god hoćeš. Ko je prvi krenuo, to super je pošao. Pa vi ste među prvima. Pa, kažem ti, ona moje ime, posle njih, mislim. A kaži mi kako se dešava da se zatvara kod tamo peva, je li isto neki plan? Dolazi do šta je bilo ono, u Novom Sadu, šta je bilo ono, u Novom Sadu, ona... Kad izgore, ono je, da, onaj klub, ono sve i frka opšta i sad protiv požarci idu svuda, gledaju gde nema onaj drugi izlaz i ko nema, zatvaraju. A mislim da se isto neko pikirao i da su baš pravo kod nas, jer imali su još na 1000 mesta. I dolaze kod nas i zatvaraju nas, može, znaš, ali opet kod nas, ali imali su i mnogo drugih mesta gde su mogli, ali mi smo im bili, eto, tu je bio neki koji živio preko puta, imao je dobre kombinacije, imao je dobro veze u politici i mislim da nas je on najviše poremetio, da, dok nisam našao kombinaciju i... Ne treba li taj drugi izlaz, razumeš, eto. Ali to je već prošlo vreme. Već je ona počela, već onda se prebacilo. Da, već je prošlo vreme, već ti muka, već i ljudi, nisi radio, izgubio si i te ljude koji su dolazili, znaš, nije,
već više isto bilo kao što, što prve, a ovo, na primjer, tamo gradska je kidala, znaš. Dobro, i posle, posle se opet otvara, to je sad već bivša 94-ka, je prvi kartel koji je bio, je li tako? Jeste. To je prvi da. Kartel. Yeah. Kartel je, to se pre korone otvorilo, 2000. Jeste, pa pre, godinu dana pre korone, baš smo lepo smo... Ne, prvo smo imao, Jimmy smo uzeli, bili pa... Tako je, prvo je bio bar, bravo, to se zaboravio, bravo, Jimmy, to se zaboravio. Jimmy's, da. Pa smo ova bar kad se gledali. Jeste. Znači vi ste radili uporedu zimsku letnju sezonu? Pa radili smo, da održavamo. Ali uvek je bila, uvek je bila zimska, ta zimska sezona? Zimska, naravno, pa traje 8 meseca, ne šta ovo, traje, traje, to ti od tih 4 meseca, možda 2 meseca da izvojiš, znaš samo. I onda, eto, iz te kafana, opet nekako dolazi se da, da, da više ni kafana nije kafana, nego je kafana klub i da je, klub, da je sve bravo, postalo da. Drugačije. Menja se. Nije više to što je bilo. I ti sad opet dolazimo u situaciju, evo da se malo sad na sadašnjost odstranemo i to. Ta onda situacija, traže se poznati pevači, traže se svašta više, nije... Nekada si, hoću da ti kažem, nekada je to kad si držao X3. A zašto? E, to me interesuje. Da, zašto? Da konkurencija je mnogo veća i ljudi počinju da rade ono što nikad nisu radili i misli, e, aj sad, ja ću sad uzmem... da, dovede jakog pevača. Pevača i meni remeti posao. Ja ga platim 2000, on mu da 3, oj 4, 5, 6 i ode to. I svi otvaraju, svi hoće muziku, znaš, nema love i svi, svi su preradili, mogu se raditi samo s pićem ili sklopom i da uzimaš lovu. Stalo je sve to i onda aj, kao da radimo s muzikom, pa viš da sad 90% lokala radi. Preko zima radi, ima muziku. Jel misliš da i ovaj sad, ja smatram da sam ovaj, ja sam muzičar i to, ali... Stvarno? Nekako nisu cene... Ti muzičar ili? Samo tetka. Ko tetka. Mislim nekako da cene tih i bendova i muzičara, da sve otišlo nekako. Kako nije otišlo, naravno, pa zbog čega, pa zbog tih... Ljudi koji imaju te male lokalčiće... Mislim da, hoću da ti kažem, da ti pevači čak znači, evo ti najbolje znaš, nije više ni reper da će oni sigurno da napune. Ma ko nema, nije uopšte da pevača da će napuni, do naše ekipe organizacije, ja, to je broj jedan. Hoću da mi napraviš tu paralelu. Broj jedan je organizacija. Jel nekad bilo da si ti bio ono iz fazona, kad si tek počinio klabin, dovedeš, lupam, Adila i znaš ovo, brate, ne moram ja da zacimam nikog, znači sigurno je puno. Ima to za neke pevače, ima za neke pevače. A kako mi, kako je peva Staletović, pa nam bude krcato. Tako je. A peva nam, da ne kažem, samo možda neka pevačica koja 16 puta skuplja, pa ne može napuniti pola. Do koga je onda? Do nas ili do pevača? Ja sam tamo i do pevača. Isto, do nas prvo, pa onda do pevača. Organizacije. A kako do organizacije? Znači ti si dobio zvezdu koja treba sama po sebi. Ja imam ljudi koji rade, koji to rade taj posao dugo, ozbiljno, koji zvuk. Oni dolaze zbog nas, ne dolaze samo zbog pevača. Znaš ti koliko ljudi dođe koji nema pojma ko peva? Znaš koliko ih boli? Jel misliš da je primjer, Beograd... Peva Besudolog, znaš koliko ih boli u da peva Besudolog, da peva. Misliš da je Beograd trenutno da smo obesmislili totalno bilo... Totalno obesmislili, da. A obesmislili su restorani koji ne mogu da naprave, da zarade sa ručkom svojim do 7-8 milijona da ubace ovaj muzičara. Kao što sad, primjer, neka pevačica, nije bito koja je radila kod mene za 3 puta manje para, koju sam radio 2 dana, nije 10 godina radila u Beogradu, imala je hit neki i ja je pozovem u kafanu peva gradsku, sreda, kako, ja sam dogovorio nedelju uveče, ponedeljak, posle podne, nije bilo više mesta, 500 ljudi. Ja zovem njenog muža, daj mi za četvrtak. Kažem, gde će to, daj mi. I ja do utorak uveče, nema ni za četvrtak mesta. Imao je strašan hit neki, ali nije peo dugo. E sad ta pevačica kaže, neću pevam za te pare, hoću 8000 euro, kako da si Gerice uzimao, hoću i ja. Jel tebi neko ostao veran da kažeš tako da je onako ispoštovanje i ono saradnje duge da napravi neku normalnu cenu i dalje da... Kako da ne? Pa, kad ja pitam da... Onda, ajde po meni da čujemo koji su to pevači. Pevači? Ja znam, mislim... Pa pazi, ja s pevačima ne pričam o ceni, samo s menadžerom. Dobro, da, ali u principu i pevač mora da se složi, jel znaju? Ne. Pa znao, po mene to ne zanima. Ja sam menadžer, ja s pevačom nemam nikakve veze. Nikad s pevačom sam odgovoran. Ima menadžer, evo. Kaže mi, posle toliko godina u klabingu, to ima neko da tebi ono, lično veš, da kažeš ovo, volim da odem da slušam, pa šta god da je? Pazi, ja najviše sam volao Adila da slušam. Još tamo, zbog njegovog glasa, zbog svega, zbog pesama. Volim,
volim Slobu, volim Slobu, volim Amara, volim Žileta. Volim one, ima one, što radi koja, Beso de Loco ima one, nije lošo. Nisu oni, solidni su. Volio sam, volim Žileta, volim Mišu Lagunu, volim Mišu, njegovu muziku, ono ludačku energiju. Peđa, koliko godina, eto, znači, vratili smo se od 2004. 5. znači, kad si u Rome, to je sad već 20 godina, si u klubima. Da. Jel se desilo nekada da napraviš pauzu da te nema dva meseca u gradu, da ne izlaziš i to? Pa bilo je to pre nego sam počeo. Pa dobro, neće. Tad je bilo, možda nije tad, nije. I dan danas, ono, ljudi koji dođu mogu da te vide u tom lokalu i... Ne mogu, ne, stalno, naravno. Nisi stalno, ali si tu, sigurno... Naravno, pa, ako nema mene, verujem, nema ni posla. Nema, jedno je kad sam ja tu, drugo je kad nisam ja tu, verujem. Kaže mi, ušlo u krv, to je sad već gotovo, to nema. Naravno, ja to volim, moraš da voliš, kao što muškarci vole žene, žene vole muškarci, tako i ja volim moj posao. Kao što ti voliš da sviraš klavijature, voliš sviraš klavijature? Kako ne? Pa, tako ja volim moje posao, to je nešto volim. Razumeš, ne volim milion drugih nekih stvari, ja to volim. Zarađujem dobro, zarađujem lepo i volim to. Volim da uživam, volim da se družim. To hoću ti kažem, nekako ti nisi gazda klasičan koji dolazi, ja sam gro puta bio tu, ti nisi čovjek koji isključivo gleda profit. Ti si tu i ti se provodiš dobro, to je jako. Nema niko, 90% njih nema pojma ko sam ja, ja se štekujem, bolim za sebe, svoje društvo i to, ali ti to misliš da ja ništa ne vidim. Ne, nisam rekao da ne vidiš, ti vidiš sve, ali ti kažem, nisi onaj lik, ti si i provodiš, ti te li je i lepo. Pa ja, naravno, nemo, opet ti kažem, ja malo drugačije gledam na posao. Koliko god da se ja provodim, znam se, ja sve vidim. I vidim, imam oči na leđima i snimim i sve ovo. Imamo tu i svedoka, sve. Znamo, pamćenje kako ti je, to nije normalno. Mnogo bolje vidim. Ali opet ti kažem, jedno je kad sam ja tu, drugačije zbog osobe, zbog svega, jer imam taj autoritet, poštovanje i sve to. I drugačije se ponašaju nego kad ja nisam. Jel ima, jel tako to? Znaš, to je to drugačije. Imamo svedoka. Naravno, da. Nema šta, mislim, to je prosto, eto, i godinama si tu, i godinama si to napravio što si napravio, nije bilo, pogotovo u ono vreme. Sad mi, znaš, pričamo neke stvari i tu ima i mnogo ružnih stvari koje se dešavaju. Uff, i ružnih stvari, da, da, znaš, koliko ih ima. To je mnogo težak, mnogo teško handlovati sve ljude u današnje vreme. Ali svi ti ljudi, mi gledamo koji rade za nas, kao našu porodicu, kao decu, stvarno smo prema njima, znaš kako. I ponosno sam i na svoju ekipu i sve što smo, naprijed ne znam da li znaš za to, kada je počela korona. Mi smo jedini koji su davali dva meseca radnicima, na svakih 20 dana po 100 evra, 54 radnika su dobijali. To niko nije mogao da veruje. I ponosno na svoje partnere, što su to uradili, mogli su daju svoje deci, mogli su bilo kome drugo daju. Mi smo davali svojim radnicom, nismo radili, nismo znali koliko će trajati. Znači da imaju dva meseca pogačicu za kiflu, za 500 dinara dnevno da imaju za klopu. Da, jako su ubedljivo bili, znači naša branša u vreme korone najpogačnije. Jeste, nismo radili, znači mi smo davali tu, niko to nije mogao da veruje. I ponosno sam na nadacu. Dobro i tebi su tam danas ti neki radnici i konobari tu koji su s tobom. I Boris, že po isto kao i skoro ko žive. Razumeš? Ali to niko nije uradio iz naše branše da daje radnice, 54 radnika. Tako koliko su 54 radnika su dobila svakih 20 dana po 100 eura. Svaka čast, svaka čast. Svaka čast i meni i ljudima s kojima radim, koji su pristali na to. Mogli su svoje te pare da uzmu u džep staje da daju svoje deci, ne, nego smo dali radnicima. I zato mi imamo te radnike, održavamo koji niko nije mogu da veruju od ovih. Mislili su da to fora. Nije fora, ošto što, zašto im ne bi dali. Šta stane sebi u džepu, ne veze, rade kod nas i šta god da nekome treba. Znači, sve se vadi iz kasi, daje se radnice, da li nekome tako umro ćalima, sada daje ovom, daje ovom, zoveš, nikad nije bilo, ne, znači sve se pomaže i Bog ti vraća za to. Tako je, nadamo se da će tako i ostati i to da će gradska kafana biti to što jeste i već je godinama. Pa, i da ne bude to, naćemo nešto drugo. Planovi za dalje, gradska kafana stoji, to je to, za leto. Pa, opet ćemo splav neki, naravno, naći, radit ćemo, već smo ono, bili na licitaciji, licitirali smo, završili smo mesto, sad vidjet ćemo šta i kako, koji ćemo uzeti, to ćemo, otom potom, imamo fora za to još dva meseca, tri,
naravno, nastavljamo sve i dalje. Eto, da ti ispričam još par nekih stvari, varijanti zanimljivih, nešto Hoću, šta, da, kako. Sad prelazimo na to. Sad doćemo na anegdote. Pusta, ovo, da završim priču, da je teško, teško je, svi misle lako, znaš kako mene kad vide, misli ja se našao kao super opušten, za mene je to super. Oni ne shvataju da ja vidim ono što niko ne vidi, da prvi reagujem, da zovem šta kako, to je moj posao, ja od toga živi, 100 ljudi živi od toga. Tako je, tako znaš, je. Da, tako je, tako je. Nema, ni kutice, nema ni obezbeđenje, niti na drugi ljudi, niti bilo koga, osim me, znaš, to je mnogo teško. I svako hoće priča, svako hoće priča svoje priče, i pijan, i udržan, znači, i sve to možeš hendlaš, zarad posla. Možeš da slušaš pre svega neke stvari? Ma, ne, ja sam slušao nekad, sad više ne slušam. Sad više ma, ne slušam? Ma, ne, da, i onda... Kad, i dođi, Ivan, da ću da ti pitaš, da ti kažem Marbe nešto, samo moram da ti obezim nešto. A idi, bre, si lud, bre, pa. E, sad želim da čujem anegdote neke koje su bile s pevačima, sa ovim, sa onim... Pa, pazi, rekao sam ti, s jednim i najjače, to je, sad sam, ali to je bila anegdota najjače sa ovim. Ima anegdota, pa to mi je najlepše bilo period kad je ovaj, kad je bio ekstrim i kad je Jay to zakupljivo tu sredu. Kako je bio onaj Grand Festival, onaj kad je pobedio, bio je drugi ili prvi? Lukac je bio prvi sa Ugasi svetlo. Da, a on je bio, kako se zove... On je bio drugi sa ne znaš ti kako imati pa nemaš. Baš tako. I dve je pre toga, bilo mu je tu baš došlo, mislim da je bio iz Splita, kako se zove, futbaler Štimac. Da li je bila Danijela Ivanović, bilo dosta njih. I bio je Sinan, svi su bili ono preko dana već u čaši sve ovo. I sad tu, šta kako, i Jay kaže da čuje to ovo sad, tišina. I na suvo počne peva Ne znaš ti, je li tako? Da, ne znaš ti, počne, ne, da li ne znaš ti? Jeste. Ne znaš ti je bilo ono. I otpeva na suvo celu, popri se na stolicu i otpeva na suvo celu pesmu. Završi on, istog trenutka, penje se Sinan na stolicu, i počne da peva on, na suvo. E, to treba doživjeti. To su legende. Ja, to je Žile video, to je Žile doživio. I zna on isto možda kaže, to treba doživjeti. Peva ovaj, peva je na suvo. Ko ti je od tih pevača, eto ti si sad... Sina, nema šta, ma, nema, tu ne postoje niko bolje se. Ma nema. Sina broj jedan, nema. Kakav je bio za kafanu, joj isto kao Jay, to je ta duša. Ma da, pre nema te. Znači, legend, najjači pevač u Belom svijetu, i najjači glas, i najjači sve. Je li imao neke anegdote za Sinana? Pa ne mogu da pričam to, ima anegdote, ali treba ga pričam. Dobro, znači, i mislim, eto da pomenemo, da, jeste, ali ne. Drugara sada je Aca Lukas, mislim, to moram pa pomenemo Acu. Pa nije sada, mi smo iz Karaburbe, Karaburci. Tako je, vi ste, pre svega, isto, mislim, zemljaci. Pa šta smo, 50 metara dijagonalno tu se... I on je, i Lukas je na taj kom kao Jay i Sinan, to je to ponašanje. Samo što je Barama već od druga, znači, da, je dobrica, a pa Aca išu u osnovnu školu, mislim, gdje ja... Aca je stariji od tebe. Jo, stariji od mene, pa stariji od mene 20 godina. Šalim se. U istu školu smo išli, tu stali dijagonalno svaki dan, tad se pre ono, iza zgrade bio fudbalski teren. Ceo dan se provodio tamo, nije bilo interneta. Svi smo tu bili, ako sam ja bio klinac, ceo dan su igrali fudbal, tako da znamo se ceo život i dan danas se družimo i dan danas peva kod dobro, mene. Dobro, tebe, da, uvek. Da, i ja, zato ti kažem, to imam super odnos sa Sašom Mirkovićem, baš top i hvalim puno i baš me ono ispoštuju, nemoj to pisati, ja se ovako i privatno družim sa njim. I dobro, Lukas je neko ko voli da dođu u gradsku kafanu. Pa dobro, da pazi ti, ja ne idem nigde da ne znam nekog ko drži, da ne znam dođe. Tako i on isto mora dođe, naravno, tu smo se, ja odem kod njega ujutru 4-5 i on se smeje se, razumije, da možda, pa on kakav je dosta, pa se rasmeje s njim. Tako da, i s njim ima isto dosta tih nekih, ali kažete, to su sve neke stvari koje nisu baš za priču, znaš, imam večerke i sve, pa ne slušaju bez veze sve što je kako. Jel' postoji neki pevač koji te razočaruje, koji si rekao, evo, ovo yes, ništa nikad neće? Jes, kako, Šako Polonet. Nikad, znači, on me baš razočarao. To pričam svima, ja nemam problem. Razočarao me,
Zato što me slagao, razumeš. Dao sam mnogo para da radi nešto, ispravo nije ispo korektan i to je to. Ne da sad ja se nešto njega, nego neću, prvo džabe ne. Imrek peva na drugoj strani, ima prosto ko hoćeš. Prosto ne ispravam prema tebi. Ne, nije ispo, ispravi čao. Ne tražimo, pa ne traži ništa, nije ispo, ispravo ni to je to. Znači, mislim da niko, osim njega, niko, svi su najmaksimalni uvek ispali korektni i super i kad nije dobro i da spustite i sve. A kažem ti opet, sad se sve dogovoriš s menadžerima, nemaš peva šta, s pevačem ni sa jednim se ne dogovoriš. Znaš i sam šta. Znam šta hoćete da... Ja se baš zbog toga... Znači, postoje ljudi koji budu korektni i kažu, vidimo i sami, nije bilo veče kako treba. Ima ih. A imaju i koga, znaš koliko baš... Ali dobro, znaš što, ja smatram da je realno da spustiš cenu, prosto ti si zvezda i to ono što ti kažeš, jesi jedna organizacija, ali brate, mora neko dođi na tebe, majko. Ne, dođe vreme, pazi, loš period, ne možeš ti sad u ovo vreme, možeš ti dođe peo Zdravko Čolić, džabe, razumeš. Ima pevača koji tu dugo radi kod mene i on mora da ti kaže, hteo, ne hteo, on zna koliko je radio puta, koliko im dam, pa ne, najbolje je da prećuti, pa ne, ne. Mislim, da, nije poenta ni u tome, ni ja da budem u minusu, ali 95% i kažu, ako slučaj bude loše, nije prost, spustit ćemo. Pa evo ga, ako neće da spustiš, sedi kući, doveš ću stavati, dođi pa ću raditi. Ako tebi je interes, sediš kod kuće, neće, sedi kod kuće, uše. I imaju njih koji kažu, ma neću. Razumeš, pa sedi kod kući, ja dovedem, ovo još zaradim, uzmem tri put veće pare. Evo, Peđa, približavamo se polako kraju, interesuje me, jer znači ti kao čovjek koji je tu, jel ti je ostalo, eto, čuli smo Lukas, jel imaš još nekog sa strane da si privatno baš dobar drugar? Kako da ne, ima i Peđa Medenica, od tih... Da, on... Čekaj, ja se više ne sjećam. Dobro, s Ruletom si i ovo stoji isto. Ma da, ba, ne, ima bre, čekaj, nego ne možeš se setim, ja dobar sam što je stropio, bi dobro sam s Bokim i sam. Sa to sam teo ti kažem, da. Svako ko je došao ovdje, koji je radio kod tebe, uvek je imao lepe reči za tebe i za šansu koju si pružio. I moram ti zahvalim, evo ja i u svoje lično ime, ti si uvijek bio čovjek koji pružio. Aj, lovo, šta za koje. Slušaj, ja sam ostao super sa radnicima. U svim klubovima, sad trenutno, možda izvuši jedno 100 ljudi koji su radili kod mene, kao konobari, menadžeri, frontmeni. I dan danas, ja kad odem, znači to je poštovanje maksimum. Tako je. Znači, evo sad, da li Dača iz X-Sos Rivara, da li Žare, da li... To su ljudi koji su radili kod mene. Znači, maksimum poštovanje danas. Ja sam se prema njima ponašao kao prema moje deci. Isto kao prema šefom žene, kao prema najvećeg radica. Nikakva razlika nije bila. Ja mogu sedim. Dobro, isto kao što neki ljudi znaju ti kad presečeš, preseku se. A je, to je druga stvar. Znači, ali tako moraš. Rekao ste imao prvo na početku ono zbog čega, zbog onog malo. Ako popustiš, ćao, doviđenja, drugi će uraditi, znaš. Ali, opet ti kažeš, brinemo se za svi njih, da šta god treba, da li treba pomoć, da li treba ono sve. Stvarno, znači ovo, bukvalno jedna porodica. Svaka čast i nadam se će tako i ostati. Pa što da ne, zašto ne, znači ja sedim s njima, prate, ja sedim s njima i ostanem iz prvi smeje se. Sad oni ne znam da se ja šalim ili se ne šalim. Radim sad za novu godinu, primjer, evo jedan slučaj, radim za novu godinu, pa mislim 15 ili 20 dana za redom i preko dana i oče. I ja dolazim, evo je za šalim i uvek se potrefi, ko znam baksu, brak, odu, samo na sekundu telefon ili da sednu, ja dolazim, barem u šank ili tako ne. Ja dolazim u šank, ja mali, baš dobar dečkić. Ja dolazim u šank i vidim on u ćošku, sedi ovako u stolici i kulja, ne može da izdrže više, znaš, radi, ne znam. Ja mu prilazim ovako i stavim ispred njega i onako, i otvore oči, vidi me, nisi. Znači, kako bre čoveče, idi, ajde mu kad sad sedi, lezi, spav, da legno spavaš, neću. Kažem, stvarno ti kažem, znači, ne šali se, znaš, umora si, radiš tu, tako ti ja, ne bom, da, slobodno idi, lezi, spavaj, pa posle kad bude tako, nemaš sad ništa realno da radiš, idi, odspaj malo sad, dva, lezi tamo kad stvarno krevet, neću. Dakle, stvarno se ne znam, stvarno ozbiljno ti kažem, ne šali se, stvarno ti kažem.
Ne možeš da ga ubediš, on misli da sam ja sad daš da gradim foru. Dobro, ti poznaješ da biti... svoje radnike, to znamo, naravno, to kako da ne, da, to... I čak ja, ja znam i konobari koji su otišli od tebe, pa svako ima lepe reči za tebe, niko naravno, nije. Naravno, da, pa da ti zato kažem, gde god ode, šaljem čerku, idi tamo, oni kad čuju šta kako oni svi ugoste se, a pritom je dobro i zbog njih, znaš, da imaju da, kad dođu negde, da, da mogu da ih pripoznaju. Na tatinu slavu. Nema šta, mnogo mi je drago i mnogo sam srećan što smo ispričali sve ovo i drago mi je da čuju ljudi ovu stranu priče. Ja mislim da je tvoja jedna od zanimljivijih beogradskih priča. Možda čak i u cijeloj Srbiji, ne samo u Beogradu, od Beograda je opet. Pa naravno, da, ali dosta toga ne možemo pričati, dosta da. Toga mora se preskoči. Mora se pričati. Ove ljudi, imena, svega događaja naše, to su neke stvari koje nisu za priču i pričamo samo ovako o ovim nekim zanimljivim stvarima poput brate Marko Milinkovića i... to što smemo. Srce od stakla, kako se... Ne znam ove što peo. Ovo su ovako su ovo, da mi zakla, gde je lome. Nije ne razume. Ma nema pojma španske. Kako se baje ono, ako su ovo stovi od stakla, tako ide. Da, ali on peva srce. Opet, ali gde srce stavio... I gotovo. Ma nema pojma, čovje, te bravo pestu i pravo, pa ne ču niko ništa iz druga. E, Peđa, moramo da završamo. Završamo. Drago što si bio, ovaj, želim da, da evo. Odjavim. Evo. Želim da odjavim. Može, evo. Evo, imamo novi gost, nam se javlja. Halo. Pa de, rotica moj. De si bre, rule je, moj. Pa šta, kad god odjeli je, de je rekao Peđa, tamo Peđa, šta radi, brat? Pa evo, tu je, džap, evo, zovemo te. Da dođeš u jednu emisiju, da budeš gost u jednoj emisiji. Ajde te nazove za minut samo. Ajde, čao. E, Peđa, ovako, želim prvo u svoje lično ime podcasta Pojačaj glas, želim ti još 20 godina ovog našeg života. Dosta je. Pa dosta. Penziju. Dobro zdravlje, pre svega, da tvoji klubovi i kafane rade kao što su radili i znamo kako se ponašaš i koliko daješ šanse i mladim pevačima i starijim pevačima i koliko si ovaj, korektan i sve kako treba. I drago mi je da eto svim priliku ti ugostim. Evo, emisija će ići negde u februaru, negde kog, šta smo rekli? 30. Neće. 30. Ne, nego želim da najavim. Znači, posle emisije 23. februara besude loku u gradskoj kafani. To je jako opa, bitno. To je jako bitno da dođeš. Ču dođu. Drago mi je, meni što sam bio. Jel bilo kako treba, kao da smo na kafi opuštili? Pa, sad ću vidimo koliko love sam spremio, pa ću ti reći na kraju da imam kako prebrali. Šalim se, sve super, hvala ti puno. Hvala tebi što sam odazvao pozivu, jako mi je bilo bitno da dođeš, jako sam srećan za tu toga. I sad može moj mlađi kolega, ima vreme tamo, on će u julu negde tako. U julu, kad zasluži. Kad zasluži, lako, ja ću. Dragi prijatelji, bila je to još jedna epizoda podcasta Pojačaj bas. Drago mi je da ste s nama. Uživajte, vidimo sledeće nedelje. Pozdrav!